Juče su počeli radovi na rekonstrukciji raskrsnice Moše Pijada i Vojvođanskog bulevara. Režim raskrsnice biće izmenjen jer će biti izgrađen novi kružni tok, kazao je Mirko Prvulj, šef gradilišta Vojvodina puta. U okviru ovih radova biće izvršen i zamena dela magistralnog vodovoda kao i deo izmene fekalne kanalizacije. Radovi će trajati, po mojoj proceni, jedno 20-ak dana i po tome nastavit će se normalan saobraćaj ovuda. To su običajni radovi, jedino je malo problem, pošto je ispod same raskrsnice bilo dosta problema zbog curenja fekalne kanalizacije i vode, tako da sada kada otkopamo do nivoa posteljice ćemo videti o čemu se zapravo tu radi i izvršit ćemo sanaciju tog tla ispod. Tako da će biti mnogo stabilnija raskrsnica po završetku radova. Zbog radova na izgradnji novog kružnog toka izmenjen je i režim saobraćaja na liniji 14 ATP-a. Pa izmenjena je trasa kretanja linije 14 zbog radova na raskrsnici ulica Moše Pijade i Vojvođanski bulevar. Znači, vozila na liniji 14 obraćaće ulicama Svetog Save, Knićaninovom, Stevana Šupljikca do Koteža 1 i kružnog toka, gde će biti početno, to jest krajnje stajalište. Zbog ove izmenjene trase kretanja uvedena su i nova dva privremena stajališta kod vrtića Buba Mara i kod Doma zdravlja. Sigurno će biti u toku dana obeležena, postavit će se oznaka za autobusko stajalište. Izmenjen režim će trajati do nekih mesec dana najviše, znači samo izmenjena trasa kretanja, polazno vreme sa Koteža 1, mada prolazna vremena kroz grad, koliko smo vidjeli juče i danas, nisu promenjene. Sve dok budu trajali radovi na izgradnji kružnog toka na raskrsnici ulica Moše Pijade i Vojvođanskog bulevara, bit će izmenjen režim saobraćaja u gradskom javnom prevozu. Kao što smo mogli da čujemo od nadležnih iz Vojvodina puta, zvaničan rok za završetak radova je mesec dana, ali po svemu sudeći, iako vremenske prilike budu dozvolile, ovaj posao bit će završen za otprilike 3 nedelje.